Dobar dan. Marka Tomića, mladog slikara kojeg su posle izložbi u Americi kritičari nazvali novim Picassom, sećate se, bio je gost Tri tačke pre oko godinu dana. Marko se posle izložbe koju je tada priredio u Beogradu vratio u Majami, gde živi već duže vreme, i nastavio da stvara. Sada je već neko vreme ponovo kod kuće u pripremama za novu beogradsku izložbu. Marko, zdravo, dobrodošao. Zdravo, Jana. Dobrodošao u emisiju, ne mogu da kažem dobrodošao kući, već nekoliko meseci si tu. Da. Upravo s idejom da ovde stvoriš slike koje će 7. aprila biti predstavljene beogradskoj publici. Kako ti je pao Beograd posle Zlatnog peska Majamija? Došao si u ovu zimu, našu groznu. Da, zima je bila veoma zanimljiva, velika razlika. Da. Ali imao sam jednu ideju da odradim ovu zimu kao medved, što radi, praktikuje, povuče se u pećinu i tu radi to što radi. I onda na proleće onako budi se sa prirodom i izlazi opet. To sam po prvi put praktikuje uradio i odlično je. I za to vreme, za ta tri meseca u izolaciji, stvorio sam divne slike, divan broj slika. I tako da spreman sam za izložbu, sada 7. aprila. I uzbuđen sam, srećan kako sve ide tokom i kako sve divno dešava. Ovo je jedna od slika koja neće biti na toj izložbi. Ona je bila na prošloj, je li tako? Da. Divne, ali lepo nam stoji ovde u studiju. Hvala ti što si nam je doneo. Ja sam se, vidiš, spremila u kolorit, da se uklopim u tvoj kolorit koji je inače zaista božanstven. Stvarno su ti lepe slike. Kad te neko nazove, eto, Picassom, pričali smo o tome i prošli put, to ti novim Picassom, to ti postane u suštini jedan usud, jer od tebe se onda očekuje mnogo više. Stalno se očekuje mnogo više nego da to nije izrečeno, je li tako? Da. To je zanimljivo kako to počelo me prati. Da. Ali sada onako malo svesno se i odvajam od toga, jer želim onako da izgradim svoje onako neku prepoznatljivu pravac, da ne bude samo uvek vezano za Picasso, mada mi taj stil stvarno prija i nešto podsvesno je izvršilo uticaj u nekom trenutku. Da. Da, samo što to teško je osvestiti. Evo, gledamo neke od tvojih slika. Jel će neke od ovih biti na izložbi? Da. To su slike koje... Da, da. Aha, dobro. Primetila sam ima vrlo neobična imena. Da, to je užitak i onako malo komedija. I čest motiv je Srpkinja. Da. Da, ima i toga. Ali nekako ime, onako, znaš, kada slika progovori i onda, ja, da, to je, složi se, onako, slegne se. Da, za imena ćete morati da dođete na izložbu, da ih vidite, jer ne možemo sad da ih taksativno pobrajamo, niti bi to bio dobar pristup jednom umetničkom delu. A pošto su gledalci već videli, doneo si jedno belo platno i to je jedna super prilika, evo, da vidimo kako se nešto može stvoriti za jedno kratko vreme, nešto što ti se trenutno dešava u glavi. Kako stvaraš inače? Jel smišljaš nešto napred ili staneš tako pred platno? Pa, šta izađe? Često stanem pred platno i zagledam se u platno dok mi se ne pokaže to što vidim. I ti kao neki mali entiteti kao da kreiraju formu i onako kreće neka komunikacija i svesno, znači vidim nevidljivo. I onda najlakše mi je sa crnom bojom. Samo onako da dam formu, da to onako neko, kao da zabeležim tu ideju. Jer, znaš, nekad malo se više odaljim ili drugačije se malo osjećam, promeni misli i to nestane. Nije uvek tu. Tako da, zanimljivo iskustvo. E, možemo vidimo kako to izgleda? Može. Ali,
Izvoli. Hvala. Ali možemo i da pričamo za to vreme, pošto možemo, smo ipak da. Na televiziji. Pa ne, slobodno ti ove slike. Pričamo, eto, ja ne dekoncentrišem, mislim, to te pitam. Ne. Dobro. Donosi crnu boju samo, znači. Da, crna akrilna boja da. I jedna četka. Dobro. Da vidimo kako nastaje neka osnovna forma. Ajde. A u suštini, je se dešava nekad, viš, kad je neko pisac, pa da ne bi zaboravio kad mu se roje misli, ono kad legne uveče u krevetu da spava, pa dođe na neku ideju, onda pisci uvek drže i novinari papiriće pored da nešto ne zaborave. Mm-hmm. Je se dešava nekad slikaru da tako kad legne uveče da spava, krenu tako neke vizije? Stalno. Šta vi radite onda? Ustajete? Stalno. Ja imam notes, one kao papire, ili u digitalnoj formi telefonu i onda stalno zapisujem te mm-hmm. ideje. Nekad uslikam, zapišem ideje i onda je uslikam. Uh-huh. Znaš, kad ono prolazimo kroz neke naše slike, onako, kao podsjetnik. Da, uh-huh. podsjetnik. Znači i slikari to rade. Da. Ne smije ideja nikako da pobegne. Kad se probudiš ujutro, sve si zaboravio. To nam se svima desilo sto puta. Da. Dobro, znači i slikari zapisuju. Saznali Zapisujemo smo još i mi, jednu da. Tajnu. Dobro, sad se boja malo muti, tu sa malo uh-huh. vode. I, jel smijem da pitam šta je to što ćeš sada da... Naslikaš u nekoliko poteza. Da, ja nisam hteo da ti kažem, hteo sam na kraju. Aha. Ali slikam poklon za tebe. Samo nemoj da bude moj portret, molim. Neće, ali okay. Biće meni dama koja vjerojatno mislim sad o tebi najviše, tako da u moj podsvesti, vjerojatno ćeš biti ti, ali ajde da spravim kao ti ovo nisam rekao. A, okej. Okay. Nadam se da niko nije čuo. Da. Šalim se. Izložba je 7. Je li tako? Izložba je 7. aprila. Uh-huh. U 7. uveče počinje. Uh-huh. Galerija Štab. Uh-huh. Divno mjesto. Uh-huh. I to je ispod Brankovog mosta. Galerija Štab se nalazi tu. Ja mislim da su i blagovesti tada, tako da je jedan divan praznik. Imam 50-ak slika koje ću da izložim i onako u serijama su. Znači, 4-5 slika jedna serija, 4-5 druga. I tako da veoma sam zadovoljan i ljudi koji su došli kod mene u atelje u studio kažu mi su sve tvoje slike izgleda kao da je više slikara, uh-huh. a ne jedan. I to mi prija, mislim, taj komentar je lep. Različite inspiracije rađaju različita dela. Hajde da vidimo sad šta, sad sam nestrpljiva strašno. Jel mogu ja da ustanem? Možeš da ustaneš, ja sam mislila da ćemo mi da pričamo dok ti slikaš, da. Ali ipak hajde da te ja ne uznemiravam mnogo. Hajde, moja želja bila da dobijem onako nešto što je živo sa minimalnim, sa što manje pokreta. Da, treba to umeti. Da, sad hajde recimo da krenemo sa možda nekom ovako formom ovdje. Možda dodamo jednu, malo par prstića ovdje nekih. Možemo ovako ovdje dodamo malo lakat. Ovo počinje da liči na neko istočnjačko slovo. Mm-hmm. Za sada. Da. Hm? Sad bi mogli malo da dodamo malo ovdje, recimo, neka kosica, divna kosica. E, onda bi mogli ovdje ovako još malo kosice. Ono što je divno kad si umjetnik je što apsolutno nikom ne moraš ništa da obrazlažeš i objašnjavaš. Da, se dopada da. Za sada. Da. Baš malo pokreta, već je onako pozitivna energija, kao da se neko smeje, da? Jeste, pa da. Da. Ono što je stvarno divno kod umjetnosti je što svako ima pravo na svoje tumačenje. Mm-hmm. I onda kad se čovjek oslobodi i objasni sebi da je to moguće, onda počne pravi način da uživa umjetnosti, je li tako? Da. Pa da. Jel ćemo još nešto da stavimo ovdje? Naravno, da. Ja samo sam zamislio nešto neke teorije mi prolaze kroz glavu, ali to si lepo rekla. Sad ću ja malo dodam ove moje, meni se javljaju ova civilizacija iz svemira. Ovo je moj neki, da kažem, potpis i logo. Veoma smirujuće. Njih ćemo malo tu da stavimo da se smeju pored tebe. Ej, gde ste? Dobrodošli! Ne, sad ćemo to ubacimo i ovde.
Kako ti djelo, Ivane, ti se dopada za sada? Jako zabavno za sada. Jako zabavno, nego svašta bi da te pitam, a pokušam da te ne dekoncentrišem. Mogu da pričam? Može. Ja rekoh malo pre, počinje nešto mi liči na istočnjačko slovo. Ti si u poslednje vreme se posvetio izučavanju nekih kineskih drevnih mudrosti koje tebe jesu inspirisale, pretpostavljam, za dosta toga. Da. Našao sam bogatstvo u knjigama Lao Tzu-a ili Tao Dao Te Ching ili na našem Tao Te Ching. To je, ima 81 izreka. Ja ih prevodim sa engleskog na srpski. I, znaš kako, veoma je onako duboka mudrost, drevna mudrost. I, znaš kako kažu, onako, ovo može da se pročita za jedan dan, za jedno popodne, a razume se za životni ciklus. Onako. Tako da to i volim duhovnost i taj unutrašnji mir, balans, i, to mi je dosta pomaže. Pogotovo, znaš, kad tražiš nešto, kad tragaš za nečim i nađeš onako nešto ti odgovara i onda jao, znaš, to je to. To je baš divno. Jako je lepo kad mlad čovek uspe da dođe u fazu, da nađe svoj mir. Obično se to desi ljudima pred kraj života. Da. Kad kažu, da mi ova pamet. To si lepo rekla. E sad ovde ja moram, znači, da vidim sad malo nevidljivo. Imamo još jedan minut samo. Dobro, ajmo sad ovde jednu srećnu ruku. Gde si? Jel tako pričaš sam sa sobom i kad stalno slikaš? Da, jedno sam slikao za mog druga Ivana sliku, zove se Novi početak. I slikam njega i devojku njegovu, onako želim sve najbolje slikam. I pojavi mi se žaba. I ja ovako počnem u sebi, žaba! Ne tako milion puta, to izgleda malo ludo, zamisli i sedi čovjek sam u sobi, dere se žaba, znaš, tako da ima tu ludosti, ali to je sve... Imaš pravo na to. Da. Zato je divno biti umetnik. Da, Svi bismo to voleli. Da, mnogo mi je drago da sam razumeo žabe, a ne, znaš, mi smo mnogo veće žaba, kad se mrdne mala žaba, mi se kao plašimo. Znaš, zamisli ja i ti prođemo pored zgrade i kao zgrada, kao ja, kao ljudi, kao zgrade se mrdaju. Ajde da probam sad ovo da završim. Probamo da završimo, a za to vreme ja ću da vas podsjetim da je izložba, beogradska izložba, posle mnogo internacionalnih i posle jedne isto koja je priređena ovde pre godinu dana, 7. aprila u galeriji Štab, uveče, pretpostavljam, u 8 sati, je li tako? Jeste, da. Ja mislim da ćemo otvoriti od 7, ali da. I narednih dana, naravno, ispod Brankovog mosta u jednom jako inspirativnom i omiljenom prostoru za sve koji nešto izlažu. Marko Tomić. Znaš kako mi se Č pojavilo? Čija mi se pojavilo kada čovečuljak ovako koji je srećan i raduje se. I to mi je sad potpis Č. I lepo što se potpisuješ ćirilicom. Da, naravno, da. Na to nismo navikli od naših umetnika koji su stasali u inostranstvu. Marko, hvala ti što si došao danas. Hvala za ovu divnu sliku iz ove divne slike. Ovo je poklon za tebe. Ovo si ti kao sam ti ja danas video. Hvala ti mnogo. 7. ćemo se sresti u galeriji Štab sa Markovim novim opusom, novim slikama, vrlo neobičnim, vrlo lepim i vrlo ekspresivnim, jer on to radi onako baš na svoj način. Hvala još jednom. Vidimo se uskoro, a vraćamo se i za nekoliko minuta. Nedavno je poznati svetski Clubbing TV dobio svoju regionalnu verziju ovde, što je dokaz da je clubbing veoma značajan deo života mladih, mada smo to znali i bez televizije, a u svetu muzike i nastupa aktuelnih zvezda je sve značajniji i faktor za turizam i kulturni život jedne zemlje. Gošće Tri tačke danas je mlada zvezda ovog programa, Marija Ćurčić. Zdravo, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Raduje me da vidim mladu koleginicu ovde. Evo,
odmah da te pitam nešto što me stalno interesuje. Generacijski smo mnogo različite. Tvoja mama je novinarka, moram to da kažem, naša draga koleginica Anne-Marie Alves Ćurčić, jel tako? Ili Alves, ali tako se akcentuje. Dugogodišnja koleginica naša koja sad radi na Al Jazeera i Balkans. Evo, dete, stigla nova generacija, potpuno drugačija, kao što i treba. Jel vama, mladima, televizijski program koji mi nudimo dosadan? Pa, u kom smislu dosadan? Koliko vas zanima? Koliko vas zanima ono što vam klasična televizija nudi? Moram priznati, jako slabo. Većina nas ni ne gleda televiziju, nego se fokusiramo na online sadržaj, tako da ja zaista prva ne gledam televiziju. I moja generacija i moji vršnjaci, čak i ljudi koji su stariji od mene, možda čak ni nemaju televizor u svojoj dnevnoj sobi, već imaju laptopove, računare i preko njih gledaju sadržaj koji ih zanima. Tako da mislim da naši televiziji fali neki sadržaj koji će se ticati kulture. Evo sad imamo i Klavink TV, ali još neki sadržaj koji će pokrivati tu urbanu kulturu koja je trenutno zastupljena u Beogradu i kako je svi nekako težimo. Da, naravno nisu ni svi mladi isti kao ni svi stari, ukusi su različiti. Međutim, vi koji ste deo jednog svetskog trenda, koji živite život ovde isto kako biste ga živjeli u nekoj Engleskoj, Americi, Rusiji ili bilo kojoj drugoj zemlji, vi se razumete sa mladima širom sveta i Clubbing, televizijski kanal, ovo su snimci inostranog, jel tako? Clubbing TV-a. To je jedan univerzalni jezik. Clubbing je način života. Pa da, Clubbing je način života i Clubbing je tu da spoji više različitih ljudi koji, mislim, ja recimo slušam i hip-hop i R&B, ali volim da odem na dobru žurku elektronske muzike gde se opet okupljamo svi iz ekipe i ljudi koji nisi video dosta dugo, ljudi koji su nešto slušali ranije pa su počeli da slušaju elektronsku muziku i onda se svi nađemo na rejvu, jel te? I zajedno uživamo u nekom od ili domaćih izvođača ili stranih izvođača. I ono što mi se sviđa trenutno na domaćoj clubbingu u ovoj sceni je to što se više i više ima dobrih domaćih DJ-eva i treba im dati full support. Naravno, skoro svaki nedelje imamo i nekog stranog izvođača, ali svakako uvek treba ispoštovati naše lokalce i pomoći im da jednog dana i oni dostignu svetsku slavu. Da, drago mi je da si pomenula reč rave, jer je prepoznajem još od pre 20-25 godina. Tad je to u stvari krenulo ovde i mi smo mladi išli, mislim, koga je naravno zanimala ta vrsta zabave. Muzika se nekako menja. Mnogi kažu da to nije muzika. Šta kažeš ti? Jeste muzika. Smatram da jeste muzika. Ne samo muzika, nego kao što si ti rekla, deo života. Da, deo života. DJ-eve si pomenula. Mnogi naši DJ-evi su već na neki način stekli, ajde ne kažem baš svetsku slavu, ali evropsku sigurno. Evropsku, da. Evropsku sigurno. I to je jedan ceo mali svet koji funkcioniše za sebe. Oni se svi znaju i vrlo poštuju između sebe, što možemo često da vidimo recimo na Exitu ili na nekim manifestacijama kad više njih nastupa. Na jednoj bini, tako je. Na jednoj bini. Ko su naši najpoznatiji DJ-evi u ovom trenutku? Pa sad ima, zavisi opet po klubovima. Naprimjer, u jednom klubu su zastupljeni jedni DJ-evi, u drugom klubu drugi, ali izdvojilo bi recimo svoje favorite, to su Manča i Mark Penik. Oni rade aftere u klubu KPTM. Molim te za stariju publiku da kažeš šta su afteri. Šta su afteri? Afteri su, dakle, žurka počinje u 11, završava se tako oko 4, 5, 6, a afteri je produžetak te žurke koji može da potraje i do kasnih večernjih časova i onda samo da se nadovezuju. Naravno, ko ima snage da izdrži, ode na after, ko nema, ode kući. Ali ja, recimo, volim da odem na after na jednu sat, dva, tri. Zavisi, naravno, u kakvom sam raspoloženju i koliko mi se spava i koliko sam umorna. Ali njih dvojica bi izdvojila kao trenutne favorite. Također tu su i Christian Molnar. Christian Molnar i Tijena tu su sad na žurci koju smo organizovali 17. marta. Bili domaća podrška AMU, odnosno Christianu Bejeru. I recimo, pogotovo Christian Molnar me iznenadio potpuno svojim setom i bukvalno sam jedva otišla kući. Kao spavam i se ne mogu više da izdržim. Ali kao ajde još 15 minuta da ga oslušam. Tako da
I sad da ne bih nabrajala, ima gomila, gomila DJ-eva, Peter Portman, Kristina Lalić, Di, Alternativa, sad, to su sve moji drugari, pa ih zato i pominjam, ali njih nekako najviše slušam, jer gde mi je ekipa, tu sam i ja. Da, pretpostavljam. Exit sad postoji već dosta dugo, ali pretpostavljam da je uradio strašno mnogo za ovaj region, da bude ucrtan na mapi i prepoznat kao mesto gde se dešava mnogo toga dobrog i u lokalu i u internacionalnom smislu. Koliko klabing i ovaj način života i zabave rade, recimo, da li imaš neka zapažanja za naš turizam i upravo za tu prepoznatljivost našu u svetu? Pa, definitivno pomaže. I ono što mi se uopšte ne sviđa trenutno u Beogradu je zatvaranje, odnosno ograničavanje pojedinih lokala da rade kraće, jer upravo ti lokali doprinose turizmu, poput Cetinske i čitave one drame oko lokala koji se zatvaraju u jedan. Ja razumem da to mnogim stanovnicima koji žive baš to smeta, ali nekako tu su od uvek postavila kafane, tu iskadarlija. Tako da, generalno, klabing i muzika je deo naše kulture i što više mesta ima i festivala, to bolje po nas, naš turizam. I ono, možeš da, evo, recimo danas mi padne na pamet, hoću da slušam to i to, odem na net, ukucam i izađe mi 10 različitih mesta gde mogu da slušam to što me zanima. A ne da sam ograničena na 2 i kao, gde ću, šta ću, ovde mi se ne sviđa ekipa, ovde mi se ne sviđa prostor, ostaću kod kuće. I time, verovatno, postoje još mnogi ljudi koji razmišljaju na sličan način. Tako da definitivno utiče postojanje festivala i Exit festivala i La Festa koji sada svi možemo da primetimo da raste i dovlači se bolje i bolje imena. To mnogo doprinosi turizmu i naše zemlje i naše grada i grada Novog Sada. Tako da full support i baš se radujemo ovogodišnjim Exitu. Rat stanara i lokala će uvek postojati. Naravno. Mislim opet, verovatno ni meni baš ne bi bilo najprijatnije da mi u 4 ujutru neko zvoni na interfon, mrtav pijan i tako dalje, ali mislim da smo svi prešli, odnosno porasli malo i da smo prevazišli to zvrndanje po interfonima, galamu, naravno svakome se desi da popije koju čašu više, pa možda nekad i ne zna da se ponaša, ali uvek izađeš sa prijateljima koji te kontroliše po znacima navoda i odvedu te ili kući ili pošalju te na taksi i to je to. Ono što bi, sad kad pričamo o Exitu, ono što sam primetila prošle godine je neverovatna količina ljudi na dance areni. Prvo, što ne možeš da se popneš skroz na vrh brda, a kada se popneš, pri sobom imaš more ljudi. Isto, tako sam, kada sam oslušala Prodigy koji su bili na glavnoj festivalskoj bini, popila se na ono brdašce gde su toaleti i gledam dole, to je bukvalno stampedo ljudi. Nikada u životu nisam vidjela tako nešto, barem ne u Srbiji, u Novom Sadu. I to mi je jako drago što se više i više ljudi prepoznaje kvalitet onoga što se nudi u Srbiji, a ne samo u regionu ili u svetu. Da, lepo slušati nekog mladog koji sa ushićenjem priča o onome, o načinu jednom života i o poslu koji radi. Marija je novinarka i voditeljka na klabing televiziji Adria, koja sad postoji i ovde kod nas u regionu i klabing može da se useli u vaše, naše domove i preko interneta i preko TV kanala. Znači, ako nismo u provodu, mislim sad ja pričam kao ja idem u klabing, ali ako niste u provodu, deo toga stvarno uz snimke iz sveta i intervjue sa brojnim zvezdama klabinga možete imati i u svom domu i to je jako interesantno za vas. Tako je. Također i Klabing TV će napraviti aplikaciju koju kreće uskoro, tako da će sav program moći da se prati i na telefonima, pošto kao što smo već pričali, mnogi od nas ni ne gledaju TV i sve se bazira na taj online sadržaj, tako da imamo i svoj YouTube kanal, imamo Facebook, Instagram stranice, imamo također i sajt klabingtv.rs, tako da svako koga interesuje najnovije stvari, a i stare stvari iz sveta elektronske muzike može pogledati na našim portalima. Marija, hvala ti što si došla danas u Tri tačke. Baš lepa priča i osveženje. Hvala tebi. Mladi, svi će se mnogo radovati ovome, a mi malo stariji ćemo da zavirimo. Možda su ima nešto i za nas. Slobodno može sa nama. Nije zabranjeno. Nije zabranjeno, naravno. Marija Ćurčić bila je gošća Tri tačke. Do sutra, doviđenja.